Dobro jutro, dobar dan, dragi moji. Ovde vaš domaćin filmadže, da, tako je. I pričat ću o filmu koji smo stvarno dugo čekali i ljudi su poludeli za tim filmom. U pitanju je Minecraft. Hola. That thing doesn't understand a word you're saying. We're talking. Da, tako je, Minecraft, rađen po igrici, u filmu Jack Black, Jason Momoa, ono dvoje klinaca i ne znam, ime ove crnke, ne mogu se setim, stvarno je dobra glumica, hoćete malo. Ja sam oduševljen filmom, stvarno je film na mestu, stvarno dobar film, nasmejao me nekoliko puta, Jack Black je uradio svoje, znači, bez Jack Blacka ovaj film ne bi bio to. Mislim, taj film ima svoje neke filmove koji su stvarno čudni, ima neke filmove koji su retardirani, ali gledajući tog glumca i nasmeo sam se u svom životu i osramotio sam se umesto njega. On je stvorio neko svoje ime i on je stvarno jedan jako dobar glumac što se tiče komedije. Sva ta potraga je bila malo klasična, mada Jack Black je napravio da to ne bude klasičan film. Ta njegova gluma, još plus smo imali Jason Momoa u ulozi gubitnika, što mi je jako cool za nekog ko je stvarno cool. Ljudi, ovaj film je sve ono što nisam mislio da može da se učini i da se napravi u jednom filmu. Sve preporuke za ovaj film, klinci, stari, oduševit ćete se. Ja jednostavno ne znam šta da kažem, ljudi. Ima tu nekih likova koji su naravno iz igrice. A place with no joy or creativity at all. You! What are you making? Koji mi nešto nisu bili zanimljivi, ali oni prasići i onaj pukovnik, onaj vođa vojske, neki onaj prasač što priča onako puno i što ima smešan glas, brate, mnogo dobro su uradili, mnogo dobro, ja sam oduševljen, pa ona veštica kao svinja, znači, wow, ja sam stvarno oduševljen, uživao sam u filmu, pazi, Jason Momoa da gledate u nekom kao gubitničkom izdanju, znači nije ono što mislite, jednostavno, dosta smešnih scena, ljudi, ja sam uživao u ovom filmu i verujem da ću ga odgledati ponovo, u svakom slučaju. Sad, ne znam, jednostavno, ono što sam mogao da zaključim iz filma jeste da je definitivno dobro zaradio, gledao sam reakciju publike u bioskopima, a to je neko ludilo, znači čak je policija morala da dolazi da interveniše. Ljudi, znači, nije šala, film je probio i gledanost i novac je zaradio i svašta nešto. Čak sam negde čuo da planiraju kao snimanje drugog dela. Sad, da li je to istina, stvarno ne znam, ali evo, ja od 5 zvezdica dajem 5. 5 zvezdica definitivno, ja sam uživao. Ono što mi je bilo jako interesantno, što su oni u svakom trenutku mogli da grade šta god hoće. Tu su imali, naravno, mnogo toga što nisu pokazali još, što se tiče igrice, ali jedan stvarno, pa nekako kao epski film, znači, pazi, akcija je tu i sve je tu, i komedija, i zanimljivost, i zanimljiva priča. U nekim trenucima je možda Jack Black malo previše glumio, ali opet, koliko znam, pripremio se za film. Pazi, on ima 100 sati igranja Minecrafta, pripremio se za taj film, igrao je Minecraft kako bi mogao da skonto čemu se radi. Čuo sam da su za film koristili čak i praktične efekte, ljudi su nosili maske. See it all come alive on the screen. It is an open world. As a kid playing Minecraft, it always felt so big. This game has been loved by millions all over the world for years now. Minecraft, it's coming to life! All right, let's do it. And Minecraft is full of opportunities for adventures. Each person's journey is different. Nije sve kompjuterizacija i te neke zajebancije i zavrzlame. Tako da cenim taj film još više, moram da vam kažem. I da, kao što sam i rekao, uživao sam u filmu, preporučujem svima vama obavezno da ga pogledate. Znači, te šale, fore i fazoni, vidi, nećete se smoriti, u svakom slučaju. Bacite like, subscribe, bacite komentar, šta vi mislite o tom filmu, da li ste ga gledali.
ovo je jedna kratka recenzija, zato što ne znam šta da kažem u filmu, osim da je jako prebrutalan, da me oduševio, iznenadio, da sam uživao. Ne znam šta više da kažem. Stvarno ne znam šta da kažem. Ne želim da vam otkrijem neke detalje filma, jer znam da većina nije gledala. Ali eto, ono što mogu da kažem jeste da imamo zloću u filmu, imamo pozitivne budale u filmu, imamo veoma smešne trenutke u filmu, imamo par klinaca. Zašto su klinci tu? Da bi se mlađa generacija mogla poistovetiti, to jest prepoznati u tim nekim ulogama. Ja sam oduševljen. Tako da bacite like, bacite subscribe, bacite komentar kao što sam i rekao i vidimo se u nekoj drugoj epizodi. Pozdrav, ljubi vas Filmadžija. Ćao. They want me to fight the chicken? Chicken jockey!